I dobroveče, dragi gledaoci, dobroveče naši dragi fanovi, ljudi koji nas obožavate, dobroveče svima, dobroveče našim porodicama koje nas gledaju i koje su oduševljene šta su one proizvele, to je su seksualnom odnosu kada se dvoje ljudi vole i šta može da nastane, uračunajući i mene. Dobroveče i nadam se da ćete po prvi put sa Janjušem ove sezone gledati emisiju 1 na 1 sa Janjušem. Situacija je malo zategnuta jer dosta ljudi u ovoj eliti, neću da kažem zadruzi, pošto već bio sam učesnik zadruge, ne smiješ se dok ja pričam. Većina ljudi misli da smo mi zadrugari, ali nažalost... Greši. Nažalost veliku, mi smo elita. Mi smo elita, mi smo ozbiljna elita, gdje su većina ljudi na Balkanu oduševljeni sa mnom. Tako da, pre nego što najavim svog gosta koji je danas sa mnom, bit ćete oduševljeni o kome je reč, moćete da čujete šta se to sve dešavalo u životu takve jedne persone koju je produkcija uspela na kraju da dogovori za neverovatnih 260.000 eura po sezoni. Vi ćete mnogo toga moći da saznate. Ali prije toga, na našoj stranici pink.rs moćete svake nedelje da glasate koga bi vi voljeli da vidite sa mnom jedan na jedan. Naravno da će produkcija i pink.rs to sve obezbediti, vi ćete glasati, moji gosti će biti naravno i vaši gosti. Ali to ne menja ništa osim da ja sada, kako se to kaže u pičku maternu, da ja predstavim našeg gosta danas, neverovatnu učesnicu elite koja je po ne samo izgledu, nego po svom, da kažem, karakteru, svojoj visini, svojom izgledu obeležila ovu elitu. Radi se o Teodori Balzak. E, Janjuše, dragi, moram da kažem pozdrav svim gledalcima, nadam se da ih ima baš dosta, da ispratite ovu zanimljivu priču. Čast mi je što sam tvoj prvi gost. I hvala ljudi što ste mi izglasali. Radujem se ovoj priči. Kod tebe ovdje vidim bogato. Pa veliki šef je uvek draga Teodora bogato. Kad je nešto bogato, bogato je. Tu imamo i paprike su nam spremili. I ovaj kule. I pršutu, i smoki da grickamo. I čokoladice, i ove slane šta piće. Ako padne šećer od priče teške, vidjet ćemo. Imamo sve, naravno. Biće napeta emisija, naravno, biće možda i suza, biće možda i radosti, ali jednostavno je tako, mi bi, Teodora... Biće iskreno, Janju, što je najvažnije, iskreno. Ja bih volio da ti našim gledalcima sad u ovom trenutku obećaš da ćeš ti biti brutalno iskrena. E ovako, što se kaže, dajem svoju reč, toliko sam puta o svom životu pričala, i loše i dobre strane i stvari, i kada sam ja grešila, tako da mislim da ljudi, kada sam ja u pitanju su jako dobro umeli da prepoznaju iskrenost koju ja nosim, jer iskrenost ne može da se fejkira. Tako da vidjet ćemo, eto, neka gledalci budu sudije ovoga puta, kao i u čitavoj ovoj našoj elita priči. Pa vidjet ćemo, ajde. Da. Evo prvo što ću te pitati na početku naše emisije i kako si ti sad trenutno? Pa, iskreno ti kažem, dobro sam. Generalno sam dobro. Možda sam, eto, malo nezainteresovana što se ovdje tiče nekih tema. Malo me uhvati tako neki smor, zato što mnoge me stvari više ne rade, ali generalno i principijalno ja sam uvek dobro. Da. Teodora, ti si, da kažemo, jedna djevojka koja je u suštini odrasla bez roditelja. Tako je, iskreno ti kažem, svi znaju, ja sam odrasla sa svojim bakom. Šta se desilo? Možeš li nam da kažeš sad, ispričati kako se sve to desilo i zašto si ti sa bakom odrasla? Pa moji roditelji su se razvili kada smo ja i moj brat bili jako mali i nismo živjeli sa njima. Očeva majka, moja baka, nas je odgajila. Žrtvovala je bukvalno svoj život zato što su ona i deda živjeli u jednom seocetu posle Aranđelovca i kada je bilo reči o tome šta raditi. Ona je prešla da živi, odvojila se od dede, prešla da živi u Beograd da bi nas čuvala i odgajila. Eto, to je neka priča. A šta su tvoji roditelji u tom trenutku radili? Koliko ste imali vi godine? Ja sam bila jako mala,
iskreno ti kažem, ja se ni ne sećam. Ne sećam se mojih roditelja iz detinjstva. Nikada ih nisam videla zajedno. Oni su otišli svako na svoju stranu. Moja majka imala je turbulentan život. Ona, ja sam dosta o tome pričala, međutim, ona ne bi nešto voljela da bude eksponirana i tako dalje. Ja ću samo pričati o nekim osnovnim stvarima. Uglavnom, ona nije bila tu dugo. Bila je po inostranstvu, menjala je zemlje često. Nju sam stalno čekala od nekuda da dođe. Otac je bio u Beogradu, on je kao sa svojom ženom živeo. On je plaćao, ajde da kažemo, račune ajde, za taj stan gde nas je baka odgajala, jer sa njenih 50 evra penzije tada, nas dvoje da školu je to bilo jako teško. Ja moram odmah da kažem, nije neka nikakva patetika i tako dalje, pričam samo kako je bilo. Naravno, naravno. Ja sam se tada, pričaš, ja sam se tada izgradila. Ja sam se tada izgradila baš zbog toga što i moj taj karakter i temperament i sve to tada eksplodiralo kada sam ja u ogledalu drugih, u druge dece, shvatila da svi nešto imaju što ja nemam, zbog čega baš sam to, se... Baš to, kako ti je bilo u tom trenutku kada sva djeca... Bilo je. Kada ih dovedu roditelji, kada pričaju o mami i tati, kako si se ti osjećala, da li si bila svesna da ti nemaš nekoga ko treba da ti pruži najveću ljubav u tim godinama, nekoga ko je tebe stvorio i nekoga ko uopšte ne razmišlja o vama? Pa iskreno ti kažem, moglo bi sada se laže, naravno, situacija se drastično promenila iz godine u godinu u odrastanju, ali tada kada sam bila dete i dan danas tačno znam kad me i šta koliko bolelo, šta sam želela, šta mi se ostvarilo, šta mi se nije ostvarilo. Nisam imala podršku, zbog toga ne trpim autoritete, nikada nisam imala autoritet u životu. Baka nam je pružila svu ljubav, ali nije imala tu snagu da hendluje sve, znači da ti nekog pereš, peglaš, da ga hraniš, da ga vodiš u vrtić, da je u školu i pritom da mu budeš autoritet. Jednostavno, ona je nama pružila svu ljubav, ali tu su se naši karakteri izgradili. Ja sam od samog starta, od malih nogu, imala taj bunt. Bila sam buntovnik, bila sam ljuta, besna na svet, bila sam iskompleksirana još kao dete i ljuta. Zašto oni svi to imaju? Možda oni ne zaslužuju. Zašto ja nemam? Zašto ja nisam srećna? Ko će ide sa mnom da kupim haljinu za maturu, ko će ovo, ko će ono, milion jedno pitanje. Da li je pitanje. To sve baka vodila računa i pa o maturi? Nije ba, pa nije baš vodila računa, kažem ti, Janjuše. Tako da sam ja nekako od tih ranih nogu se prepustila nekako u ulici. I koliko si imala tad godina prvi put, kada si evo, već sad ću ti reći, prvi put krenula u taj neki, da kažeš, samostalni život, gdje si ti osjetila da si tu baš kod nekog semafora i da. Oko tebe, da je oko tebe sve onako zgrade i da si ti sama? Pa, iskreno ti kažem, jako rano sam to osjetila. Ja sam u petom razredu prvi put počela da kažem da radim. Kasnije... U petom razredu si počela da radiš? Da, da. Šta je bio tvoj prvi posao? Na Zemunskom keju sećam se da sam išla da bacam neku decu na tramboline. To je kao... To mi je bio neki posao sezonski što sam radila. I posle toga sam prestala, posle toga sam ušla u neke druge priče, krenula sam, iskreno ti kažem, da zarađujem neke veće pare s obzirom na to da sam bila dete i da sam bila žensko i sve je to tako mene povuklo. I onda nekako ego mi je porasto, mislila sam da sam jača od bilo koga, svi su za mene bili smešni, izlazila sam posle toga, sećam se, bukvalno ja i drugarice izađemo u klub, ja potrošim 800 evra na flašu, išla sam blindiranim autom u školu. Bila sam u totalnom gasu, znači, nije sad kao neka fora i tako to, ali stvarno, htjela sam da živim film i iz čistog kompleksa sam to i uradila. Svima sam sve plaćala, mislila sam da su svi dobri. Pokušala sam da, na raznorazne načine, da, znaš, kupovala sam ljude. Htjela sam ljubav, htjela sam poštovanje, htjela sam da budem ja, brate, da budem ja najpoštovanija, najvoljenija, jer su možda meni palile neke druge stvari koje nisam mogla da nadomestim. Reci mi, da li i u kojem trenutku poznaješ tvoje roditelje i da li sjedaš sa njima na, da kažemo, na neki ručak i da li si dobila i bilo kakvo objašnjenje zašto si ti bez roditelja svoje najlepše detinjstvo provela? Pa nema tu nikakvog objašnjenja spektakularnog. Ja, otac, on je dolazio povremeno. S majkom je bilo... Da li se ti se viđala sa ocem ponekad? On je dolazio u stan kod bake. Da li vam je kupio ponekad nešto? Da li vam kupi? Da li ti donese u tom trenutku neku čokoladu? Da li te povede negdje
ringišpil, da li kreneš sa njim neđe u bilo koju šetnju? Ovako, on je dolazio ne tako često, kažem ti, plaćao je račune za stan, za struju, za sve baki što je trebalo. On je isto imao, da kažem, jedan normalan posao, bio je čovjek, normalan radnik sa prosečnom platom. I on je za novu godinu i tako za rođendan i to poklone kupovao. Koliko je mogao i on je dao. Iskreno ti kažem, on je bio dosta povređen zbog tog čitavog rastanka njega i moje majke. Zbog njenog čitavog temperamenta meni su oduvek govorili i nabijali kako sam ja ista ona. Dok ja to nisam razumela. Zašto sam ja ista ona? Zašto je ona loša? Gde je ona? Ja sam uvek... I one su tim rečima stvorili takvu neku želju i povezanost sa njom, gde sam ja stalno čekala samo da ona dođe. Samo da ona dođe. I kad si je ti vidjela da kažeš prvi put, da li ličite, da li imate sličnosti što se tiče, pa svi kažu da sam ista ona. Svi kažu da sam ista ona. Kažu da i dosta ličim na Ćaleta, a na drugu stranu kažu da nemam veze neke s njima. To su neki detalji i sitnice. Gde podsjećam. Kasnije se situacija malo iskomplikovala kada je ona... Ona je dolazila, mi smo se vidjeli malo posle... je došla iz inostranstva. Ja sam tad isto išla u osnovnu školu i dalje. I tamo smo uspostavile kontakt i sećam se, otišla sam kod nje u stan i ona je meni rekla ovako: dolazim za dva dana. Idem na Kosovo, dolazim za dva dana. Evo ti neke pare da imaš za dva dana. Ja sam rekla okej. Prošao je jedan dan i sećam se tog dana kada je odlazila, mi smo se posvađale. Oko čega ne mogu tačno... Koliko ti imaš godina u tom trenutku? Oko čega, osnovna škola je bila, možda sam imala nekih 17, sad slagaću te tačno, jer toliko mi se toga u životu izdešavalo da meni hronološki više ništa jasno nije. I ona odlazi, prošao je jedan dan, čuli smo se sve okej, drugi dan, e tad u stvari sve kreće. To je prvi udarac životni koji je mene sasvim promenio. Drugi dan nje nema, ja je zovem nedostupna. Treći dan, otišla je sa jednom drugaricom, četvrti dan nje nema. Nedelju dana, ja nemam pare, ne znam kome šta da kažem, u stanu sam, nema nikog. I nekako ja se dočepam te njene drugarice. I zovem, preko desi, gde mi je majka, šta se dešava, ona se vratila. I da se vidimo, i da se vidimo, i da se vidimo, i da se vidimo, i rekao, zvaću policiju. Šta ćeš, dete, ne znam šta da radi. Da, malo dete, 17 godina. Kaže ona, ajde da se nađemo. Kažem, ajde. Našli smo se u bloku 63, u nekim garažama, u prolazu zgrade. Ja sam mislila da ona došla sama. Ona, međutim, nije bila sama. Došla je sa tri neka tipa koje ja u početku nisam videla. Pitala sam je zašto mi ne pričaš. Napala sam je, počela sam da plačem. Opet sam pomenula. Su tipovi onako, da kažeš, malo čudnijeg tipa? Mislim, čudnijeg izgleda, malo da kažeš. Pa ne, bili su onako, iskreno ti kažem, ne mogu se dobro ni setiti sada kako su izgledali, jer oni su samo izašli u jednom trenutku gde se tu nešto desilo. Nikad neću zaboraviti posle toga kad sam se vraćala kući u taj isti stan, a ona mi je pre toga rekla, oprosti, ne može tu policija ništa, ona je u zatvoru. Gde sam ja sela i ništa mi nije bilo jasno. Znači, po mojoj nekoj prepostavci da su to bili policajci tipovi koji su došli? Nisu, jel tako? Ne, nisu to bili policajci. Znaš, na kraju si saznala ko su oni bili? Ba, nisam znala tačno ko su oni bili. Ja bila sam mlada, iskreno ti kažem, da bi prikupljala takve informacije. Mene je tad povredilo, oni su nešto fizički mene napali. Pre tvojom mamom te napali? Ne, mama mi je bila u zatvoru i ne u Srbiji, nego u Hrvatskoj. Da, o tome ćemo pričati već, zašto je pala i koliko se, ajde da kažem... Zamisli ti tu ironiju života, sad kad moram da pomenem da je ona osuđena na 4 godine, gde sam ja godinama kasnije takođe osuđena na 4 godine. Mislim, znaš, šokantni detalj. Čekaj, mama je osuđena na 4 godine zatvora. Da, gde je 4 odležala. 4 godine je ležala u zatvoru. Koliko ima mama tvoja? Koje godište? 74. Ona će verovatno sada popizdi, zato što opet pričam ovu priču. Trudit ću se da ona sad da ne detaljišem previše. Okej, ne moraš detaljno da sve kažeš. A reci mi, jel se zna zašto je završila u zatvoru? Pa zna se, ne bih o tome pričala. Otprilike neki kao nešto, nekakva trgovina. Trgovina, jel tako? Tako je, ali međunarodno u pitanju, tako da kao...
Eto. Ovaj, ona je isto, ona je odrasla sa tim likovima tih 90-ih godina, razumeš, s kim se družila i tako dalje. I sad, zbog toga vraćamo se na tu priču gde su oni meni tada svi pričali da sam ista kao ona, da ću biti loša, da je ona loša. Ja sam odrasla u takvoj jednoj atmosferi koja je mene samo sa njom više zbližila. Ja ti kažem, Janjuše, koliko sam ja nju čekala, ja to tebi ne mogu da objasnim. Posle ona otišla u zatvor, 4 godine... Ti nedostajala u tom trenutku? Pa nedostajala mama, mi je. To ti je bila tada moja najveća bol, jednostavno. Znaš šta sam primetio? Moram da te prekine jednu stvar koja... Mislim da je po tvojoj priči da je tvoj otac bio jako zaljubljen u tvoju majku, da je bolesno voleo. Bolesno je voleo, tačno, da. I ona ga je povredila, sad ne... Da ga je, nekako imam osjećaj neki da ga je možda čak i varala. Pa da. Je li tako? Pa jest. Tako sam odmah mogao da prepostavim. Ostavila ga je zbog drugog muškarca. On je onako razočaran u sve. Da, on je bio bukvalno slomljen. Ali, kažem ti i tada, e, tad je bila ta povezanost. Ja sam bila u fazonu, okej, ona je tamo gde jeste, ja ću se boriti protiv celog sveta, protiv svih. Samo ja i ona, pošto smo iste, pošto smo takve. Ti hoćeš da kažeš... Tako je, u međuvremenu ja sam već radila neke stvari, razumeš, koje uopšte nisu ni za moj uzrast, ni za moj pol i tako dalje. Zarađivala sam baš dobre pare i osilila sam se, bila sam, kažem ti, u nikad jačem gasu. I samo sam čekala da ona dođe. Kako je tada je u međuvremenu, tada sam saznala prvi put da sam talentovana za pisanje. Kada sam sedela, to je bila već srednja škola, ja sedim na času, ono, kao zadnja klupa, nešto, bez veze, i odjednom uzimam papir i meni ruka kreće sama. Ja krećem da pišem pesmu. Znači, pesma, dve strane, o njoj. I od tada nisam prestala da pišem. U najvećim lomovima gde su mi pojačane emocije bile, ja sam pisala najbolje tekstove, najjače tekstove. A o čemu se radilo u tekstovima? Šta ti je bilo? Pa priču o njoj sam pisala, ja tu pesmu znam na pamet. Uglavnom je bilo o mami i... Ne, druge su bile, posle sam pisala i tekstove, razumeš, prozu sam pisala, pisala sam naš monolog, pisala sam priče, gde sam ja kasnije išla na takmičenja. Ali to se sve kosilo, bilo je kratkog daha. Ja sam išla u školu glume, imala sam stipendiju. Znači, ja sam bila za to, to je bila moja strast, umetnost. A nikad nisam mogla to da ispratim, ja se nikad neću zaboraviti u tom pozorištu gde sam ja išla. Pa šta misliš, da li kad bi se vratila malo, da su roditelji otprilike posvetili tebi pažnju kao jednoj devojčici koja na kraju se ispostavila da je talentovana, da li bi završila na neki drugi put, na neku drugu stranu? Ja ne krivim nikog, Janjuše, i samo nešto da ti kažem, kakav god moj život da je bio, ja sam zbog svega toga postala baš ovako kakav danas jesam. I ne kajem se. I što sam grešila, ispadala glupa i verovala u ljude i tražila ljubav koju nisam imala. Kasnije sam bila i surova. I ja sam povređivala druge ljude. Ali hoću da ti kažem, na kraju cele balade i kada sam se potpuno izgradila, mogu da kažem, sa svojih 27 godina proživjela sam toliko nekih situacija, toliko toga osjetila i da se toga svega odreknem, ne bih nikad. Da živim prazan život i da ne vidim i da ne osetim neke stvari, ja nikad to ne bih menjala. Rođena si u martu. U martu, 25. marta. 25. marta, to je riba, je li tako? To je ovan. Aha, ja sam riba, do kojeg sam ja ako sam 12? Do kojeg je beš riba? Slaba sam ti sa tim prelazima, ali mislim da je tu negde sredina marta. Da, nema veze. 16. ne znam. Nema veze, dosta taj horoskop, kad me neko pita šta si u horoskopu, naježim se iskreno, ti kažem. Dosta njih mi pita i na Instagramu da mi gleda natalnu kartu. Ali to ima istinu.